U toku emisije Nominacije reči ima i Marko Janjošević Janjoš, koji je otkrio svoj stav o Žani Đorđević i Zlatanu Slavniću. Žana je dobra devojka, našla je svog Marka ovdje, mislim da će to opstati. Odlične grudi imaš, to su najbolje grudi koje su ovdje bitisale. Žana, želim ti svu sreću, od srca ti želim, rekao je Janjoš. Od srca ti hvala, dodala je Žana. Zezdana jedino razumem sada ja, jer mu znam svaki pokret i pogled. U nekim situacijama je drugačiji od mene. Koliko ga razumem, toliko ga i ne razumem. Koliko ga ne razumem, toliko ga i razumem. Kada se meni desilo ovo što se dešava tebi, zadrugari su s prozora govorili, daj meni reč. A ja sam bio nemoćan. Imam druga, Bernarda, koji ga lomi sa svih strana, vara ženu, ali dođe i uplati novac deci koje nemaju sredstva za život. Kako onda da ga krivim? Ana, ja ne mogu da kažem da je on loš čovjek ako je ovo uradio. Ne moraš ti njega da vređaš, dovoljno je da ga pogledaš u oči i kažeš da li je moguće da si ovo uradio. Moju ženu volim i dan danas, ali ja sam švaler. Kada vidim dobru žensku, stvori se neki đavo koji mi kaže ajde, idi, dopadaš se ovaj, kazao je Janjoš. Zamisli da smo to isto uradile tvoja bivša supruga i ja, šta bi bilo? Upitala ga je Ana. Vi niste propaliteti kao mi. Za 20 godina braka jednu sumnjivu poruku nisam pronašao mojoj ženi bivše. Čak i da mi je žena oprostila, rekla bi mi jednog dana, neka ti Maja Marinković čisti. Zezdane, nemojte samo da se svađate, sve ostalo je u redu. Ana, ja sam na tvojoj strani, ali sam njegovu sudbinu doživeo. Zezdane, ostavljam tebe da svako jutro kada se probudiš, doživiš da ugledaš ovu divnu Anu, rekao je Janjoš.